Sedmi festival staroplaninskih jela u Temskoj i ove godine okupit će veliki broj ljubitelja gastronomskih specijaliteta našeg kraja. Ove godine bit će isto kao što je bilo prethodnih, prezentacija staroplaninske hrane, to jest jela, gde će tu primatni učinak u svemu tome imati Udruženje žena Temštanka i žene koje se prijavljuju za spremanje staroplaninskih jela iz svojih mašti, tako da bit će 10-15 žena koje će da prezentuju tu hranu, a paralelno sa tim i bit će takmičenje u kategoriji spremanja staroplaninskog kotlića, gde će kotlić biti u obavezi da bude zastupljena pečurka sa Stare planine. Prema rečima organizatora, festival staroplaninskih jela održava se u vreme trajanja kampa u Temskoj, kako bi i učesnici probali bogatu staroplaninsku trpezu. Hteli smo na neki način da prezentujemo našu hranu sa Stare planine, pošto su u neka vremena pre par godina dolazili studenti iz maltene 20 zemalja, gde smo na taj način hteli da prezentujemo našu hranu i da odnesu dobre utiske sa Stare planine. Festival staroplaninskih jela u Temskoj je uvršten u zvaničnu turističku ponudu Srbije.